baš si me uplašila. Pa nisam ja toliko glupa. Pa šta, ja sam kao glupa? Pa ponekad. Dobro, ako ti tako kažeš, ali ne slutiš šta te čeka. Ti vrlo dobro znaš da ja imam super moći. Ahahaha, super moći. Ajde, molim te, ne glupiraj se. Dobro, čao, ali samo da znaš, postaću ti svog duha, pa ti vidiš šta ćeš sa njim. Postaćeš mi duha? Ahahaha, mnogo si smiješna, Nađa. Ajde, čao. I usta to vi? Nema ništa. Bože, ko da me neko štipnu? Ja nisam Nađa, ja sam Nađin duh i došla sam da te plašim! Ovo nije kraj. Moram još malo da se poigram sa Arijom. Joj, moram da pozovem Nađu. Halo, Nađa, gde si ti? Pa rekla sam ti, Arija, kod kuće sam. Dobro, ajde onda uključi kameru da te vidim. Evo, vidiš me, šta je bilo? Nađa, ovde je tvoj duh. Jelim? Pa poslala sam ti ga da te malo plašim, jer si to baš zaslužila. Nemoj se ko, molim te, kaži mu da ide. Ne. Neka ostane još malo tu kod tebe. Ali Seko! Ček da pozovem Nađu. Halo? Ej, Nađa, mala se žešće prepala. Ma plaši je još malo, sad ću ja da dođem. Okej, obožavam ovakve zadatke. Ćao! Ćao! Znači, još malo ću se poigrati sa malom. Joj, da bi mogla da se sakrijem. Znam! Ovde ću. Jesi mislila ovde da se sakrijem? Joj, kako se plašim. Arija! Izgleda da ovo tebe nije dovoljno za nas dve. Ćao, ćao! Idem u moju sobu. Sad priču su u moju kućicu. Jao, što su ti lepe igračke ovde! Ne mogu da verujem! Ko to zvoni? Gde si, mala? Što me gledaš kao da si videla duha? Ali ja jesam videla duha. A da nisi možda videla mog duha? Jesam. Ako, to si i zaslužila. Nađa, kaži mu, molim te da ide. Hoću, ali ako mi obećaš da ćeš da prestaneš da mi smešaš svakakve podvale i gluposti. Hoću, Nađice moja, obećavam. Okej, sačekaj samo sekund i skloni se ovde. Idi sada, dosta je bilo, slobodan si. Ćao, Akice, vidimo se možda još koji put. Si se uplašila? Jesam. Pa dobro, morala sam da te uplašim, bila si stvarno nevaljala. Obećavam da ovo neće da se ponovi ako budeš bila dobra. Neću više, Seko. Znači, bit ćeš dobra sve vreme? Da. Okej, onda. Ajde sad malo idemo da se igramo. Ajde. Ajde.